A šta sad kad bi noćas bio uživo? Nekad. Da mu se zahvalim, pošto ću biti njegov menadžer. Da. Koji, da. Ja samo prvi 50 minuta biti Miki. Da. Zahvalit ću se, reći vama, svima i zadovoljarima, ovo ono. I onda ide Miki Kupinski, gde ću se posluču, Boga majicu. Gde krenu, e tu onda možemo pita se zadnji, šta misliš, šta Miki, ovo pogovorimo Miki ovo ime. Da. Ovo ime. Ušte lepa čorba. Ko je pravio? Šta? Na kum Giovanni. Ima 20 godina kao po Italiji. Sad drži kukeljani, ribarni. U kempu se čini to što. A što je to bjelo, Miki? Je to meso ili to lupa? Ne. Ovo bjelo ti je masta do soma. Aaaa. Članci od soma. Riblja mi sloća. Ko daje ribu čarbuku su stvari. Jebe, dok nisam jedna. I Tamara mi umesila bundevare i garice. Jo, sa višnjama i... Odakle ona? Kupinova, kumova sestva na mesu. Faraon kako nešto? Nije Faraon ništa usta ga jebe. Da, Faraon nije poslao ništa usta ga jebe. Dobro izređen ga. Bilo baš lepo. Stvarno. Uskrat, ja nisam bolje rođen od Slavije, ja priš mi se. Najlepši da sam... Nisi nikad u takvu reality Slavio rođen? Da, ma nisam ni privat ovako Slavio nikad. Kako, Andrijana? Ko sam li, ti ko 18 ti bio? Bolje je ovaj bio, 18. Andrijana Čekić ubija. Da, lepo peva. Čekićara. A čekaj, ko je biš ovaj drugi dečko? Brkić. Miloš Brkić. Zvezda Granda. Dobro peva on. On peva kavere isto dosta. Odličan je. Ali Džokar je ubio. Najluđi onaj, onaj Iron Maiden. Ne, da, ali Džokara, vidi. Džokara ozbiljno svira bas. Šta Tanja kaže, nije videla bolji bas? Parodija na život. Tamo oni cepaju ozbiljan panki. Jer on ovo je, jer on pisao tekstove. Naravno. Slažu se da ih ja uzmem svoje. Da budu menadžer, ali ne zajebavaju se. Ja ću doći prvi, mora se on biti menadžer. Što sam mi rekao, Dara, i ovdje, Džeja, Jožem. Kad ti zajebaš, kaže, ti gde bi se spopravi ljudi, žene bi se nemoj danas popavio. Tipa, ne bi ti dalo, Andrijana, Lala, Nadežda, Zora, Sazi. Top. Top. Posle Nadežda i Andrijana otpele još jednu pesmu. Odlično. Nadežda lepo pela. Da, i Andrijana lepo pela. Je lepo pela si već, jesu? I Sanja lepo otpevala. Je li Rule bio u emisiji isto? I Sanja pevala. Da, Sanja pevala. Evo ona. Ba ne, ona voli da peva, ali nije pevačica. Pozdravio te, Rule. Rule, pozdrav mojeg brata Ruleta i Džekija. A možda propeva sad posle... Ne, ne, izviniš tu ja bacim ba prosuća. I Bobana Rajevića. Rekli su to da ne smem da pričam, čuti majmune koji je bio u emisiji. A dobro, bože. Moj glave, rak, neću. Mada to jedem, ne mogu se prskima. Neke vizuri. Sve je bilo super. Ja sam oduševljen. Dobro, vi ste dva pa svađali to je. To sam vidio kod mene u HAPA, zbog čega? Ne znam. Zbog čega? Šta je sad radio? Pa počelo je onog momenta dok su igrali tamo, ono, znaš, kad ti sam tamo na stolu za njem i stajali, naručila Kristina pesmu. Da rastavim ili večer zaljubljeni. Ma gledaj, stavim sad da je lov ti kriv. Pa lov kriv ti. Nije, pravo. Luna se osjećala neprijatno. I tu su kreli da se vidio sam ja face. I onda su otišli. Bra, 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 pa, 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 pa
čuo sam da je bilo pičkaranje materi. Prvo sam se pažio. A? Taj čovjek je život promenio zbog te male. Upuneć u prsi jedno kažete. Nijem Kristo, ali u to te pesmu. Pusti ga na miru, pa tebe voli, svi znamo, svi smo videli. Čovjek stavio svoj život na tacni, odrekao se žene javno, zaljubljen u tebe, tebe voli, ostavi ga na miru više. Malo što ga ova jebe, jebi ga i ti. Da. Eto, meni, da ti kažem iskreno, ja... Vidi, on tu jeste i realno želi. Pustite ga u pičku. Ja sam sa Kristini. Pustite ga. Pustite ga. Je naša svoju sreću. Pusti ga neki ide. I ova mala. Rekom, dokazu 100 puta te voli. Pustite čoveka. Borice, idi igraj čovarba. Ne mogu, no jedan. Stigno za 2 sata. Već, 1-2. Nije, ništa ne mogu. Eto, to je znak kad si dobar, kad si emotivac, kad daš srce na dlanu, da te osoba ta zajebava. Mislim, razumem ja i nju, ne zajebava on njega takav, ne znam. Srce na dlanu je dao jednoj i srce na dlanu daje drugoj. Dobro, to ne znamo za ovu sve. Za koga ne znaš? Ne znamo mi tačno kako to sve funkcionisla. Ovdje kada za ovu malu, razumem ja i nju mlada, ljubomorna, još se nije razvijena. Pa ga je podjebavao i ovdje će se pomeriti, da će neko ih ova jebe. Pa ih jebu novinar iz polja, pa kao da tu nešto će, pa ih stavio iza sluge. Razumeš? Pa ona mlada, dete, nesigurno. Ja i nju razumem do nekoj, ali vidi za tebe voli. Pusti ga u pičku. Ne zna, mlad, mladi, glupavi. Glupavi. Jebeva mater, ja sam u 22 rodila Savu, tamo u Poreču, sama sam bila. Drugačije vreme bilo. Ja 22 sam imao, drugačije sam razmišljao nego ovih sada. Sve vidi. Jok, jok, jokara, jurci. Jokara je bog. On je normalan, ovako izgleda. Bog, jokara je bog.